Slika sa ulice, Radoje Domanović. Pogledajte samo ovu šarenu, nepreglednu masu na ulici što se povija tamo-amo. Šta mislite iz čega je sastavljena? Koga tu nema? Tu su vam državni velikodostojnici sa laganim hodom, trgovci, činovnici, amali sa teškim teretima na leđima, besposličari sa lakim štapićima, sluge sa izdrpanim odelom i lepim korpama na rukama, lepotice sa gizdavim odelom i bajnim osmejcima, prosjaci sa tužnim licem ili suznim očima, debeli besposličari što se brinu o apetitu i zdravlju i mršava sirotinja sa brigom šta će jesti, književnici, čivudi što se šetkaju tamo-amo pred svojim dućanima, trljaju ruke i viču kupce. Sve prolazi jedno pored drugog i svako ima svoga cilja i svojih misli. Bože moj, da čudnih misli i osjećanja. Poslušajte samo ono potmulo, nerazgovetno brujanje što postaje od raznih reči i glasova još razvrsnijih ličnosti što sklapaju ovu masu. Svaka izgovorena reč, svaki glas, ma čiji bio, kao da pada u more reči i glasova i odmah prestaje biti celina za se, već samo služi da podržava opštu vrevu i brujanje. Poneka reč iskoči jače na površinu i tek da je uočiš, a ona već izgubila u onom opštem šumu što ga vetar odnosi. Ko zna kud? Neki se smeju i šale, neki se tuže i uzdišu, neki se zdrave i razgovaraju prijateljski, drugi se opet svađaju, tu se hvali, kudi, ogovara, dovikuje, viče, šapuće, nudi, odbija, mami. Čega još nema u svijetu? Ima gotovo već više od 10 minuta kako jedan mlad čovek od svojih 20 godina stoji na jednom istom mestu u kraju ulice i oborene glave lupka štapićem po kamenu. Sa lica mu se čita tuga i neka teška briga u koju je zapao. S vremena na vreme podigao bi glavu i tužno pogledao po gomili sveta što vrvi ulicom na sve strane. Uzdahnuo bi, oborio nanovo glavu i produžio dalje, gotovo mehanički, lupkati štapom po onom kamenu. Svi ljudi i uopšte sve što je očima gledao, izgledaše mu dosadno, ludo i glupo. Od tolikih reči i glasova što dopirahu do njegovih ušiju, on nije čuo ni jednog jedinog glasa, ni reči što bi se na njegovu tugu i jad odnosila. Niko neće njegov bol da razume, ni utehe da pruži, ili bar da obrati pažnje na njega. Svi mu ljudi izgledaju kao kakve figure na drotu, stvorene samo da ga muče i kinje, da budu na dosadi i onda kada mu treba saučešća, pomoći i utehe. Šta se ovaj razjapio kao besomučan? Progunđa ljutito gledajući jednog pekara koji prolazeći pokraj njega viknu svojim jakim glasom kifle i svirnu u rog. Ah, svete, svete, kako sam te malo poznavao, mišljaše u sebi. Sada tek vidim u pravoj boji. Zar niko od ovolikih ljudi ne može razumeti ovako težak položaj, pa da me bar teši ako ništa drugo, a i to bi mi bilo dosta. Gle koliko se digla vreva, čisto da mi uši zaglunu, pa ipak, ala su ljudi bez srca i osjećanja. Eno, kako se oni smeju bezbrižno i veselo, kako bih ja razumeo tugu svakog čoveka i pritekao mu pomoć. Iz takvih misli trže ga jedan čovek u izdrpanom masnom odelu sa tužnim licem i čisto molećim pogledom. U rukama je držao dve saksije sa cvećem što iznese da proda da bi mogao kupiti jela svojoj deci.
uzmite, gospodine, cveće i ako je po volji. Reče mu taj čovek skromnim i poniznim glasom. Ovaj ga pogleda, pa ljutito odmahnu glavom. Time je hteo reći da mu ne treba cveće. Ali vrlo jeftino ću dati, gospodine, uzmite, jer mi je vrlo potreban novac. Produži onaj sa saksijama nižim i tužnim glasom. Ne treba mi, razumeš li? Šta mi sad vas da pričaš? Odvrati ljutito mladić i okrenuši se na drugu stranu, pođe ulicom oborene glave, zanet svojim jadom. Uzmite, molim vas, jer mi je velika nužda. Sevap ćete učiniti. Opet će prodavac, pristajući za njim. Ta idi, bestraga, šta si me navrzo sa tim cvećem? Kad ti kažem ne treba mi, ne treba mi. Šta mi tu vas da dosađuješ? Odgovori mladić, oporo i ode dalje. One sa saksijama zastade, pouzdahnuvši, pomisli u sebi. Baš su ljudi bez srca i osjećanja, a suze mu se zablistaše u očima.